sam i osnovala komitet za razvoj Cyrest Hollowa, a ja imam planove za ovaj mali grad. Velike planove. Sad me slušaj, Stellar Flare. Neću da dozvolim da pretvoriš naše istorijsko nasleđe u Las Vegas. A ja neću dozvoliti da ga ti pretvoriš u muzej. Čekajte, vas dvoje se svađate zbog ovoga? Kao imate problem sa prijateljstvom? O, nema problema. Zato što nema prijateljstva. Pa, dobra vest. Znamo zašto smo ovde. Možda je ipak trebalo da pošaljemo Spajka. Sunburst i ja smo pozvani ovamo zbog jednog posla, a izgleda da ste taj posao vi. Mislite, vaš uspeh zavisi od nas. I morate da budete sa nama sve vreme dok ste ovde. Pa, saslušat ću šta imate da kažete, ali svaki plan koji sam napravila je savršeno razuman. Deder, probajte da me ubedite da je očuvanje istorije besmisleno. Dobrodošli u Cyrest Hollow. Znači ne smemo da držimo knjige? Ne. Smete li vi da ih držite? Ne. Znači niko ne može da čita knjige? Zar nije neodoljiva? Dobrodošli u Cyrest Hollow. Možete da ih nazivate mirisima, ali ja ih nazivam esencijom. Voćno. Šteta što nigde nema pravog voća. U budućnosti svi poniji će piti svoje voće. 100% prirodno testo za ponije. Baš kako su jeli osnivači ovog grada. Nadam se da volite krckavo. Dobrodošli u Cyrest Hollow. Dobrodošli u Cyrest Hollow. Dobrodošli u Cyrest Hollow. Dobrodošli u Cyrest Hollow. Dobrodošli u Cyrest Dosadno Hollow. je, shvatam. Možda sam, boreći se za očuvanje, malkice preterao. Joj, o ne. A ja sam možda probala da pretvorim ovaj grad u tržni centar. Ha, u kom god pravcu da krenemo od sada, hajde da radimo zajedno. Važi. Sunburste, treba da se preseliš bliže Ponyville.